Tim ljudima treba prići, ajde opet da se vratimo, znači, opozicija to ne radi kako treba. Odnosno, kad kažem opozicija, ja sam naravno opozicija režima, ali opozicija, mainstream opozicija. Opozicija koju propagiraju sa jedne strane Vučićevi mediji, a sa druge strane ovi nazovi opozicioni mediji. Oni imaju svoju opoziciju koju su oni proglasili za opoziciju, iako ti ljudi protiv Vučićevog režima, maltene, nikad ništa nisu uradili. Koju su političku štetu ikad naneli, ne znam, i Zelenović, ili Pavle Grbović, ili Lutovac. Hajde da vidimo ko je to najžešći udarac Vučićevom režimu, kog vi možete da se setite, koja opozicija, uključujući Zavetnike, i DSS, i POKS, i Dveri, znači ta lažna desna opozicija, i ovi prozapadni, evo, godinu i nešto dana je od prethodnih parlamentarnih izbora, koji je najžešći udarac koji je ta parlamentarna opozicija nanela Vučiću? Evo, recite vi. Pa, mislim, daj sada da ne lutam, može biti nešto, može i ne biti nešto. Ne, ali evo, recite vi šta je naj... Ono, vi se bavite politikom, pa, intervjusali ste za ti godinu i nešto dana, ne znam, 200 ljudi, znači, u kontaktu ste, pratite to profesionalno. Zelenović, otkad je ovo u opoziciji, bio mu je trn u oku kad je bio gradonačelnik Šapca. Dakle, posle toga... Ko je najžešći udarac koji je ta opozicija, možete za bilo koga od njih, nanela u zadnjih godinu i nešto dana? Zadnjih godinu, posle izbora. Tako je. Od prethodnih izbora u aprilu prošle godine do danas. Ne registrujem ništa iznad radara. Ovo što se desilo, to se desilo spontano, njima su se protesti... Protesti su im se desili. Desila se velika tragedija, narod je ustao i oni su za sebe prvo govorili da su tehnički organizatori. Oni su se zapravo naturili na čelo tog protesta, ali tačno? Tačno, ako sad svodimo, kao što je desna opozicija bežala i od onih protesta protiv Europrajda, i tu je možda bilo malo talasanja, ali, možda eventualno sad, ovaj sretenje kad su bili Zlatanović, Ljuba Stefanović i tako. Ali ajde sad da podvučemo crtu. Znači, ovi protesti, narodni protesti, koji su, govorim narodni, jer narod je spontano izašao, a onda se opozicija raznih boja i profila priključila i nametnula i tako dalje. Ako sad svodimo rezultate posle 4 meseca, ste imali stotine hiljada ljudi koji su šetali bez obzira na sunce, na kišu, na bilo šta, koji su bili spremni apsolutno... Vi ste iskusni političar, je li bilo toliko? Šta kažete? Je li bilo stotinu hiljada ljudi? Pa, ja mislim na ona dva najveća da je možda ne 100 hiljada, ali, znate, i kad se kaže bilo milion ljudi 5. oktobra, daleko od toga da je bilo. Naravno, daleko. Ali ovo nešto najbliže što je prišlo, što je bio taj broj ljudi. Izvinite, na upadici čisto da... U 20 godina najmasovniji protesti, to je nešto što je činjenica. Narod je izašao sam, izašao je narod koji je političan, koji nije izašao ni zbog Pere, ni zbog Mike, ni zbog Žike. I oni su onda, taj narod... Fortali, pa ajmo ovde, ajmo onde, idemo jednom, dva put, treći put do RTS-a, idemo do vlade, idemo do Pinka. I videlo se da oni nemaju ni mudrosti, ni hrabrosti, i oni su tu narodnu energiju ugušili, iako Vučić to nije mogao da uradi. Vučić je svojevremeno bio u strahu. I on kad je rekao posle 2-3 nedelje, on je prvo krenuo malo, da kažem, džonom, kad je video da se broj ljudi povećava iz protesta u protest, da je odlučnost ljudi sve veća i veća, on je rekao neće biti, ukinut ćemo farmu, ovo ćemo, ono ćemo, on je bio u defanzivi, jer je procenio da je ugrožen. Ako analizirate njegovo ponašanje sad, njemu je jasno da on više nije ugrožen, da su takozvani organizatori protesta izgubili poverenje ljudi, i ako pričamo o zahtevima, znate, zahtevi, rečeno je da su zahtevi nešto što je iznedrio narod.